Dobrodošli nazad na Štreberi kanal. Kao što dobro znate, ja sam Račke i danas imamo jedan servisa. Pored mene, ispred mene ili sa moje desne strane ili vaše leve, imam jedan mali PC, Acerovo kućište, jako simpatično, Predatoru. O čemu se radi? Radi se o tome da nam je Veljkov ujak, Čiča, šta god da je, donao ovaj PC, igra World of Tanks najviše, i grafička karta mu se pregreva. Mislim da je u pitanju RTX 2060 karta, kako sam ga razumio, PC je jako solidan za World of Tanks, ali mu se ta karta pregreva, pa dolazi do malih artefakta. Ja se možda plašim da nije u pitanju grafički čip, jer kada se pojave artefakti, može se desiti u pitanju sam grafički čip i da tu mi jednostavno ne možemo da pomognemo, šta možemo da radimo, nova karta. Ali ima ljudi koji mogu da repariraju te grafičke čipove. Ja se iskreno nadam da nije do toga, da je do temperature, pa ćemo ovaj PC otvoriti, ali pre nego što ga otvorimo, zakačili smo ga na ovaj monitor i zakačili smo ga tastaturu i miše tu, da vidimo temperaturu nekim testovima, to ćemo pokazati, pa da jednostavno damo dijagnozu da je do grafičke karte. Ukoliko jeste, šta mi možemo da radimo? Mi možemo da otvorimo PC, da ga očistimo detaljno, da zamenimo pastu, kada već otvaramo, zamenimo i pastu i na procesoru i na samoj grafičkoj karti, pošto imamo dozvolu da menjamo pastu na grafičkoj karti, da je otvorimo i da je vratimo, tako da ćemo to uraditi, ali samo pod uslovom da ta grafička karta pravi veće temperature nego što se očekuje. Tako da iskreno mislim da je do toga, ali nedavno se pojavio problem i sa Nvidia driverima, gde i čepi na grafičkoj karti RTX 3080 Ti i na moje 3080 se pojavljaju neki takođe artefakti, pa možda bude do drivera. S druge strane mi se gasi monitor iz nekog razloga, ne znam do čega je, mislim da nije grafička kartica crkla ili da crkava, ali očigledno nije. Ali hajde mi da se vratimo na ovaj klip. Znači, ovo je bio uvod klipa, sad ćemo da pređemo na to da istestiramo ceo sistem, znači grafičku kartu i procesor, da imamo kakve temperature ovaj sistem u suštini generiše i da probamo da ga sredimo ako može. A vama, ako su potrebni Windows, Office, antivirusi, VPN servisi, Xbox, PS i druge stvari, link imate u opisu ovog videa koji se vodi do našeg kupe-prodaje profila, pa se tamo gledamo. Dobro, videli smo šta je u suštini problem sa ovim PC-em. Prvi problem koji smo testirali i probali jeste grafička karta. Pustili smo furmark, nakon nekog vremena temperatura raste konstantno, gde treba sama grafička karta da digne ventilatore i da iskontroliše tu temperaturu, ali to se dešava na nekih 87 stepeni, gde imamo hotspot temperaturu od 110 stepeni skoro, 107 ili 108. Primetili smo isto da se smanjuje potrošnje grafičke karte, da se malo smanji clock, što znači da sama grafička karta upada u onaj throttling sistem, gde ona smanjuje performanse, smanjuje potrošnju, kako bi PC radio, što znači da imamo problema sa grafičkom kartom. Otvorit ćemo PC u šta sumnjam, pre nego što otvorimo PC. Prvo, kućište je jako malo, ali i sa ovakvim sistemom trebalo bi da radi, ali jako je malo. Druga stvar, grafička kartica se nalazi na dnu. Ne znam da li može se podigne za jedan slot, da li instalirano u prvi ili drugi slot, ali mislim da ujedno nema ni odakle vazduh da uvlači, pa pravi taj neki blowing efekt, kako se zove. Nema, znači pravi se neki vrtlog dole, i ona nema odakle da uvlači svež vazduh, pa se zbog toga generiše temperatura tamo. Šta ćemo da uradimo? Uradit ćemo to da ćemo otvoriti PC. Prvo da vidimo kakve su temperature sa otvorenom stranicom. Ako je problem do kućišta, jedino rješenje jeste da se zameni ovo kućište, da se spakuje neko malo kvalitetnije. Jeste ovo kućište lepo, ali ako grafička karta stoji na dnu, to nije dobro, jer nema odakle da uvlači vazduh. Ovo je prvenstveno namijenjeno kućište za neke računare gde nemate grafiku sa velikom potrošnjom i gde grafika ne generiše veliku količinu toplote. Sada možda čak i čujete koliko ovo šušti. Sad će Čemper da približi kameru, da vam pokaže monitor i pustit će da vidi, da čujete koliko zapravo se čuje ova grafička karta. Tako da, šta ćemo da radimo? Radit ćemo to da ćemo prvo otvoriti stranicu, da vidimo da li to rešava problem.
Postavit ćemo samo grafičku kartu, da vidimo kakvo je stanje, da li ima prašina, ajde zamenit ćemo i termalnu pastu, ali pre svega toga morat će se uraditi Windows, i to ćemo pokazati, ali morat će da se proveri temperatura procesora, tako da smo skinuli i AIDA 64 Extreme da proverimo temperature samog procesora i hoće ovaj ceo sistem da sredimo što je više moguće. Ako sve uradimo, a i dalje ovo postoji ovaj problem, onda jednostavno mora da se zameni kućište i to je to trenutno ne možemo uraditi. Neki naš zaključak jeste da CPU, ok, 80 stepeni, zamenit ćemo pastu, nije nikakav problem, ali 80 stepeni sa FPU i CPU testom je poprilično dobro, posebno što imamo ovaj stock cooler, malo veći to, da, neku vrstu stock coolera. Sa druge strane, zamenit ćemo pastu, sa treće strane, mislimo da ova grafička kartica nema dovoljno mesta da uvlači vazduh i da pravi taj neki vrtlog dole i stvara problem. Šta ćemo raditi? Čepi predlog je bio da mi jednostavno zamenimo pastu na grafičkoj karti, ali ja mislim da to ne bi rešilo problem. Pa ćemo prvo izvaditi grafičku kartu, staviti na naš test bench, da vidimo da li ta grafička karta radi pod uslovom da ima dobar airflow, znači da ima mesta da uvlači vazduh. Ako ni tada ne radi, idemo da zamenimo pastu pa da vidimo kako se ponaša i na našem PC-u, posle da vratimo ovde. Ali generalno uradit ćemo sistem ceo kompletan, ima i hard disk koji ćemo izvaditi, jer Čiki ne treba hard disk, nije mu potreban. Napravit ćemo, mislim on će napraviti, reći ćemo da kupi jednu HD fiokicu i napravit će eksterni hard disk od tog hard diska, a sa druge strane ima SSD od 512 GB, što je sasvim dovoljno za jedan PC, posebno što nije zahtevan korisnik i igra samo World of Tanks. Tako da, zaključak jeste da idemo da probamo grafičku kartu, ako radi, problem je do PC-a, tači do kućišta, ako ne radi, idemo da menjamo pastu, radimo sve ovo u hodu, ne znam šta će nas naći, pa ajde da vidimo šta se dešava kada ovu grafičku kartu izvadimo i stavimo na naš test bench. Dobro društvo, ustanovili smo da je ipak problem u grafičkoj karti, zato što i dalje ima isti onaj problem koji ima u računaru, s tim da ovdje stvarno ima vazduha koliko hoćeš i ovo je test bench otvoren PC, što znači da ćemo ovu grafiku otvoriti, zameniti termalnu pastu, vratiti sve na staro, pa da vidimo da li ovo možda pomogne. Ako ne, mislim da hoće, ali ako ne, pa tražit ćemo neko rješenje. Vidio sam na CES-u da je Cooler Master predstavio
neka 2 ventilatora koje se kače na grafičkoj karti, tako da možda postoji neko rješenje u tom smislu da se temperature grafičke karte spuste na taj način, jer ovo je ona blower edicija koja ima samo jedan usisni kanal. To je tu i nema bukvalno nigde neki izlaz, nemamo dodate ventilatore, što znači da ovdje imamo samo tu sunkciju vazduha i to je to. Ništa, idemo da otvorimo ovu grafičku kartu, da zamenimo pastu, da je očistimo detaljno iznutra, pa da vidimo šta smo radili. Evo nas, otvorili smo grafičku kartu i došli smo do zaključka da pa ovdje zapravo nema nikakvog airflowa, jer se stvorilo ovo ćebe. Zid. Ili da kažemo da, kao neki izolacioni zid od prašine koje je ujedno i delimično, mislim dosta od cigareta ili duvanskog dima. Tako da ćemo to očistiti, ali kad smo već došli do ovde, zamenit ćemo i pastu, kao što smo rekli. Mislim da bi to trebalo da reši veliki problem. Sad će čovjek da jedan lepo kadar da vidi šta se desite kada mnogo plušite i kada jednostavno ne čistite grafičku kartu, ali ova grafička karta samo ima taj ulaz, nema izlaz, nema taj airflow, pa ujedno, što vam kažem, kada nema dobar airflow, onda se sva ta prašina zadržava, što se desilo na toj grafičkoj karti. Sad zamislite šta cigare rade vaše plućima kada ovo rade u grafičke karte. Kod ove grafičke karte, osim ove termalne paste, problem su i termalni padovi, ali gledajte logiku Safira. Oni su stavili padove tamo gde uopšte nemamo memorijske čipove. Tako da, ne možemo ništa uraditi, ali u suštini šta se teo da vam kažem, trenutno nemamo termalne padove, ali u ovakvoj situaciji ovi termalni padovi su jako oštećeni i trebali bi da se zamene. Ali kao što sam rekao, nemamo termalne trake, trenutno to ne možemo uraditi. Termalna traka izgleda nešto nalik ovome, ona je jako čuvana jer ispod nje nemate, naravno. A zašto se desilo da su ovoliko termalne trake oštećene? To je zato što ste imali ogromnu temperaturu u ovom delu grafičke karte i jednostavno trake su otišla. To je najvećim delom zbog one situacije kod samog izlaza, jer toplota iz grafičke kartice zbog onog zida nije mogla da izađe van i onda je stvarala tu toplotu. Zato smo imali jako visoke temperature na čipu i u tom hotspotu. Generalno, šta bih ja uradio da ima maksimalne uslove? Zamenio bi termalne trake na ovoj VRM sekciji, zamenio bi trake na ovim memorijskim kontrolerima i zamenio bi termalnu pastu na samom procesoru, znači grafičnom čipu. To ćemo trenutno uraditi, ne bi trebalo da pravi problem, nisu skroz otešle trake. Ja bih lično zamenio da ih imam, ali trenutno ih nemam i to nećemo da diramo. Zamenit ćemo pastu i samo ćemo vratiti kompletnu grafičku kartu, a mnogo su bitni ovi termalni padovi na VRM sekciji nego na memorijskoj kontroli. Ali ako bude pravilo problema, vidjet ćemo, naručit ćemo i rešit ćemo, ali iskreno se nadam da neće da pravi problem.
karta je sklopljena, vraćamo sve na mesto, stavljena pasta, a sad će Čepa zajedno sa mnom da probamo da li će ovo da radi i da li će da funkcioniše. Ja sam iskreno jako optimističan, jer ono ćebe pravilo jako veliki problem. Ajde Čepa, hvati grafiku pa da probamo. Ovako, došli smo do kraja klipa. Kao zaključak jeste se karta više ne dere kao što se trebala. Hotspot temperatura je drastično niža, temperatura grafičke kartice je i dalje visoka po meni, ali takva grafička kartica, ono Blown Edition. I plus ima to malo kućište. Šta smo radili po tom pitanju? Otvorili smo dole jedan PCI slot, zatim smo izbacili ovu četvrtkicu, tako da opet sa druge strane ceo sistem može malo bolje da diše. Ovo je služilo za hard disk, ali kako smo rekli ćemo hard disk staviti u rack sam za hard diskove i napraviti ekstra hard disk od toga. Ovo smo izbacili. I generalno to je to, PC se ne dere, ekstremni firmware test, kažemo 80 stepeni grafička karta, podigli smo same frekvencije grafičkog čipa, ne trotle više. Sa druge strane hotspot je dosta niži, tako da sve u svemu, ja što bih uradio, zamenio bih kućište, ali ovo je ono ekstremni firmware test. Sa druge strane igrat će World of Tanks gdje neće ni malo zahtevati ovako jake performanse kao što zahteva firmware, jer firmware imate posebne neke testove gdje iz vaše grafičke kartice vadi što više toplote, znači generišete što više toplote, tako da sigurno kada se više PC ne dere, neće se drati ni u World of Tanksu, sigurno bit će niže temperature, samim tim imat će i bolje performanse. Tako da, to je to od ovog klipa. Ukoliko imate bilo koje pitanje, stojimo na raspolaganju. Isto tako možete nas zapratiti na Instagramu i TikToku. A sa druge strane, ako ste vi blizu nas i imate neki sličan problem, možemo rešiti, ne sličan, bilo koji problem sa PC-em, možemo rešiti i snimiti klip. Tako drugari, to je to što je ovog klipa, a mi se vidimo uskoro. Ćao se!